To što je neko izmislio lek koji je sa namerom da izleči neku bolest, ali je pogrešio dozu i sad od te doze umiru ljudi, pa ne možemo kažemo on iz dobre namere, nastavimo da dajemo. Čekaj bre, nađemo dozu, ako to već ima neki efekat. Mada ovde ne pričamo o leku, ovde pričamo o nekoj vrsti intoksikacije, pa gledamo kako da bude manje toksično na neki način. Ovo sad što si pomenuo reality je, previše je to bio upereno samo na jednu stvar, kao naš ono, reality, oni su krivi što se ovo desilo. Ne, može to tako, mislim, to ne postoji u ovom svetu koji je sistemski povezan i gde je paukova mreža dešavanja i stvari, da ti upereš prstom u jednu tačku i kažeš to je problem. Reality, ono što je kod reality, je problem, mislim, ja sam za reality, znaš u kom smislu imam tu ideju, ono kao, jer reality treba da postoji, pa ne čak ni ono kao u Americi da ti plaćaš posebno kanala koji će gledaš, nego samo da smeju da gledaju psiholozi, psihoterapeuti i mladi studenti medicine koji uče psihijatriju ili mladi edukanti, psihoterapeuti i tako dalje. Misliš da bi bili bolje društvo? Pazi, nema, izvuko bi zaključke. Nemamo svi full praksu, znaš, nije ni moguće izvesti je i onda ne možemo da idemo svi u Palmotićevu, u Lazu Lazare, ne znam nije ovo, da vidimo sve slučajeve i ne znam nije šta. Znači, ti kad imaš reality, ti imaš jednu situaciju u kojoj je jedan eksperiment. Reality je eksperiment. Tu uđu i normalni ljudi koji izbaciš iz zone komfora, izbaciš iz neke situacije. Ulaze ljudi koji imaju problema sa zavisnošću, sa raznoraznim stvarima, da sad ne ulazimo u te neke aspekte. Zato kažem da je to, ako je to već eksperiment, a jeste eksperiment od koga neko zarađuje, zar to nije najbolje za nekoga ko će da vidi kako se čovjek ponaša u različitim situacijama? Jer ja ne znam sebe u realitiju. Ti ne znaš sebe u realitiju. Znaš, nikad nismo ušli u tako, to je ono što opet dolazimo, ne poznajemo taj segment sebe, jer se nikad nismo suočili s njim, nije nas život natero da se suočimo s njim i tako dalje. Tako da reality, to je više moje zezanje, jel? Da bi trebalo da gledaju psiholozi i tako dalje. Ali ono što viđaš u realitima, sad polako počinješ da viđaš u realnom životu. E to je ono što je problem. Ja sam išao po nekakvim svadbama, idem po nekakvim ono događajima, u poslednje vreme se to desilo. I onda vidiš to, opet ono što je povezano, je li porodica, društvo i tako dalje. Vidiš nekakve segmente realitija, vidiš nekakve bračne parove koji uopšte ne obitavaju zajedno tu. Oni su razdvojeni, oni dolaze razdvojeno na okupljanja, oni se ne viđaju međusobno, oni ne igraju na događaju zajedno, oni igraju s nekim drugim ženama i muškarcima. Te druge žene i muškarci njih napadaju tamo, ovi gledaju, to je sve normalno. Znaš, pije se do granica gde se povraća, potuče se, konflikti su. Pa zar to nije u realitiju isto? Znaš, mislim, uvek je u kafani bilo tuče, uvek je bilo prevara, uvek je bilo, ali da li je bilo tako transparentno? Da li je bilo bez sramote? I da li je bilo bez sramote? Da li misliš da je to što smo oguglali na sve ovo što si sada rekao, to zato što se toliko smo gledali pa se prihvati? Jer meni dalje to nije normalno, kao iz moje perspektive, kad bih sve ovo što si sada rekao mi je kao malo i na granici čudnog. Znaš kao da li se to, šta se to dešava, gde si bio, na kojoj to svadbi ideš? Posle Kusta ispadne Blesav, jel sa onim njegovim, sve što Kusta i Tarantino budu napravili, ispostavit će se nekad u vremenu da će biti realnost. To je to. Ali kao, da li misliš da je to u stvari, šta misliš da je stoji proizvod svega toga? Jer ja i dalje nekako gledam i Emin i moj brak i kada gledam, ne znam, moje roditelje, pa gledam tu da uzmem ono što mislim da je dobro, da i kad primetim nešto što me ranije nerviralo kod mojih roditelja, pokušavam da to ne radim. Znaš, gledam da... Ja uvek polazim od te neke, ajde možda i to pitanje, neke te odgovornosti lične, pogotovo sad kad imamo dete. Znaš, meni je bitno da Vuk vidi da ja poljubim Emu u ruku. Ja, on ima 11 meseci, on ne jasno, ja je zakrlim kad nas on gleda. Pa, znaš, hoću da vidi nežnost, hoću da vidi ljubav, hoću da vidi moje poštovanje prema Emi. Znaš, to je neka moja odgovornost, to je nešto što sam se ja zapitao šta ja želim da prenesem njemu, a ne da ne bude, znaš, ono, nemoj da vičeš na drugu decu, a tata viče na malu. Pa ne, ne je tako. Pričaš sada o porodičnim nekim vrednostima. Sad pričam ti u stvari sve ovo što si ispričao, deluje mi kao da ne postoji porodica.
Pa jeste, to je jedna tema. A druga tema je ono što si malo preko i filozofija. Mislim, u kojoj filozofiji mi definitivno obitavamo? Ako ne obitavamo u nekakvoj religijskoj filozofiji, tipa hrišćanstvo, islam ili ne znam ja šta, gde su jasno regulisane pravila, po znacima navoda, u stvari ne po znacima navoda, nego su zaista zakoni i pravila, ne čini preljubu, ne radi ovo, ne radi ovo, ne radi ovo. I tebi se sad to ne sviđa, jer ti negde gasi tvoju slobodu i ne znam nije šta. I ti onda prelaziš ka jednoj filozofiji koja je jako prijemčljiva, jako dobra, jako zvučno zanimljiva, a zove se egzistencijalistička filozofija. Jel? I kao što možeš da zloupotrebiš hrišćanstvo ili islam ili bilo koju veru i da od nje napraviš ekstrem i da radiš svašta u ime toga, tako ti možeš pogrešno da interpretiraš i egzistencijalističku filozofiju, koja podrazumeva, jel, da mi živimo ovaj život, da ostali ne postoje. Znači, ono posle mog rođenja, pre mog rođenja i posle moje smrti, ne zanima me šta je, nisam svestan toga i ne dešava se. To je egzistencijalistička filozofija. Ostaje mi samo ono što je između, moj život koji živim. To ne znači, a može da se interpretira pogrešno ili radikalno, kao što neko interpretira ove religije, da je to hedonizam do ludila. Da je to hedonizam do daske. Iskoristi ovaj život u punom gasu, sprži ga. Je li tako? A šta to sve podrazumeva? Radi što hoćeš. Radi što hoćeš. Idi, menjaj partnere, živi sa 100 njih, menjaj devojke, to je sasvim normalno. Ne znam, drogiraj se, pij, mislim, radi što hoćeš. E to vuče na anarhiju. Kao što i ekstremno hrišćanstvo ili ekstremni ekstremistički islam vuku na anarhiju. Tako i ovo vuče na anarhiju. A priznaćeš da svest o prolaznosti života nikad nije bila veća i nikad se više nije propagirala nego u današnje vreme. Opet, je i to zloupotreba, je li to donosi novac? Prodaj što više, daj mu što više, izbacuj samo novo, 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 jer taj mora u ovom životu da ima to novo i da sve to postigne i ima dok ne umre. I to je zamka. Mi konstantno neke mnogo dobre stvari. Taj egzistencijalizam ima fantastične stvari. On datira od Epikura preko savremenih filozofa i Nietzschea i Schopenhauera. Niko ih nije pričao i interpretirao u tom obliku. Kao što Isus ili Muhamed ili ne znam ko, ili Buda, nisu o svojoj filozofiji pričali onako kako ih drugi zloupotrebljavaju.